da. Pa dobro, priče su uvek prisutne nekako, mislim, nije to samo u mom slučaju, nego prosto svaki sportista koji igra na visokom nivou i koji, da kažemo, beleži istorijske rezultate u tom sportu, većina nas, ajde da kažemo, imamo uvek kritičare, uvek ljude koji će da na neki način spekulišu o tome da li je stvarno to tako verodostojno ili nije. Ali nemam stvarno ni energije, ni vremena, niti želje da se bavim sada svakom pričom koja izađe na internetu ili kako iskomentariš. Znam šta je ispravno i šta je istina i neki način ljudi su izlazili, direktor trenirao Stojan Okrenu pa i sam rekao kakva je priroda povrede bila. Australija je mesto gde sam ja beležio najbolje rezultate u mojej karijeri kada su u pitanju Grand Slamovi, tako da iako sam imao nažalost kratak boravak prošle godine i napustio zemlju na način na koji sam napustio, želeo sam da se vratim, prosto stvarno volim da igram tamo i odgovara mi što eto ovogodišnji rezultati pokazuju i dokazuju da je bilo izazovnije nego što je bilo u prošlosti kada je u pitanju taj neki možda pritisak van terena. Da, apsolutno. To sam osjećao gotovo prvih nekoliko nedelja dok se nisam malo i ja prilagodio na sredinu, da kažemo, dok nisu i možda i pripadnici medija tamo se navikli da sam ja već tu neko vreme. Tako da jeste bilo i, kažem, i situacija isto i u toku turnira koje su onako nisu bile prijatne da se nosim sa njima, ali to je nekako sastavni deo mog puta životnog, a i ovogodišnjeg na Australiji, na Australian Openu, i tim više je ta pobjeda slađa, kako da kažem, i ispunjeniji sam naravno i tim ponosom, uzimajući obzir da sam prolazio kroz sve te stvari na terenu i van njega zajedno sa mojim timom.